Ćao svima! Proleće je u vazduhu. Ja sam danas napravila prvog vesnika proleća. Lepe, bele visibabe. Koristila sam karton od jaja i belu farbu. Ajmo ih napraviti zajedno. Nadam se da ste uživali u mom videu i da ćete napraviti ih zajedno sa svojim đacima ili sa decom kod kuće. Uzmite i zapratite me za još lepih ideja. Vidimo se uskoro. Ćao, pozdrav!